Sigurno ste čuli za crtani film Maša i medved. Tako da danas igram najčudnije Maša i medved igrice koje sam pronašao, zato što stvarno neke su mnogo čudne. Evo ovako, ljudi moji, kao što vidite, prva igrica je Maša Makeup, Maša and the Bear. Znači, ljudi moji, danas imamo Maša i medved makeup salon. Danas ređujemo valjda Mašu, a možda čak... Mašo, šta ti je? Pogledajte, šta si... Jel te tuko meda? Oh my god, Maša je dobila batine. Sada ćemo da operemo Mašu, zato što vidite kako je prljava, majko moja. Evo sunđer, evo da operemo Mašu. Sada ćemo ovako, evo, joj, Mašu. Joj, a vidite joj i trepavice i obrve. Joj, majko, ajmo roze masku za lice. Roze maska, ajde, vidite, joj, kako lepa boja. I stavit ćemo joj banane na oči. Pogledajte, bukvalno fe. Čekajte, ali možete da stavljate banane na oči? Joj, Maša, što su ti sad blistave oči, Mašo. E, sada stavljamo kremu. Ajde, stavit ćemo ovu kremu. Vidite, pink, zato što Maša je devojčica. Ona verovatno voli pink. Mislim, možda i ne voli. Joj, sad čupamo obrve. Joj, Bože, ovo treba i meni. Pogledajte mi obrve, na što liče. Oh my god, to i meni. I meni treba jedno profesionalno čupanje obrva, ali nikako da se desi. Tako da, okej, Mašo, ajde, čupamo obrve. Znate da ja nikad ne mogu da skapiram kako da... Pa ja sam joj iščupao sve obrve. O, jesam trebao da iščupam sve obrve. Bukvalno, Mašo, sad više nemaš ni jednu obrvu. Oh my god, znači, oh my god. Evo, sad joj brišem lice. Oh my god, Mašo, počupao sam ti sve obrve na licu. Šta je ovo? Šta je bre ovo, kosa? A, feniram je, kao šišam je, joj. Ajde, uzet ćemo ovu kosu, vidite. Ajde, sad ćemo da joj češljamo. A šta je sa obrvama, brate? Znači, iščupao sam joj obrve, jel ću da joj nacrtam obrve? A ne, vidite, nema obrve, ali šiške su je pokrile obrve. E, to i ja radim, i ja nemam baš neke dobre obrve, pa šiškama pokrivam i obrve i veliko čelo. I da imam lepe obrve, ja bi dalje sakrivao sa čelom, zato što, sa kosom, zato što pogledajte koliko mi je čelo. Oh my god, znači bukvalno pogled, cijela ruka mi stane na čelo. Sada farbamo Mašu, ali za Maša nije klinka, kako ona... Jao, Mašo, u plavo da se fa... Ali iskreno, lepo je izgleda ova plava boja. Ja bih volila ovako da imam ovu boju, iskreno da vam kažem. Tako da, evo, sada je stavljamo zlatnu masku na lice. Joj, Bože, izgleda ko gremlin. Joj, sada je stavljamo puder, ljudi moji. Pa, Mašo, ti si još mala za puder. Kakav puder, joj, vidi. Puder, pazi, rumenilo. Oh my god, Mašo, jesi ti to spremaš za medveda? Maša će da se bude sa medvedom na večerici. Dobro, sada, ajde, stavit ćemo je eye makeup, ovaj eye makeup, evo vidite ovo, ajde ovako, joj, na šta liči, oh my god. Oh my god, ne znam, ona nije trebala da dođe u frizerski, ovaj modni salon kod mene, izgleda bolesno. Ali dobro, zabole me dupe, ajde, evo ti karmin, joj, vidi na šta liči, oh my god. Da li bi se vi uplašili kada bi ovo videli noću? Ja mislim da bi se uplašili, ovo je... Ovo je prestrašno. I ajde, evo, diže žiržić, eto, i naočare, evo, i ogrlica, evo, i haljinica, evo. Joj, vidi kako je lepa, dobio sam 1, 2, 3, 5 zvezdica. E, sljedeća igrica je Maša and Bear Dentist. Znači, u prevodu Maša i medved zubar. Ko voli da kod zubara? Ja ne, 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 ne. Imamo pacijente, ajde prvo medveda. Medveda, zato što mora da ima lepe zube da može da me gricne. Dobro, ovako, arrrr. Tako da, okej, šta trebam da uzem? Aha, trebam odavde, evo ovo, evo to mi treba. Ajde, to mi treba i treba mi nešto žuto, ovo, zeleno, evo. Idemo do medveda, jao, okej, ajde, idemo. Znači, moramo da stignemo do medveda, zato što njemu treba pomoć, a ne možeš da ide sam do bolnice, zato što je verovatno nesposoban
zato što je muškarac, a koji muškarci su sposobni? Pa nijedni. Ali vidite, žene vladaju svetom. Još šta sad radim, jo Bože, aha, evo. Žene vladaju svetom zato što, vidite, Maša je jedna žena koja zna sve. Zna da kuva, da pegla, da čisti, pa čak je postala i zubarka. Znači, bukvalno, Maša je kraljica. Evo nas, stigli smo kod Medi, vidite, on ima neke, jo, vidite, ima neke bakterije, vidite ovdje, ima loš zadah, joj Bože, odvratno, ajde, kupimo mu zadah usisivače, je tako. Vidite kako sad ima lepe kanđe, ovaj ne kanđe, ove zube, može da me gricne sad onako, da kaže Mašo, i onda Maša kaže, joj Medo, nemoj jako da me gricneš, i onda on gricne, šta je sad ovo? A, evo, dali smo mu Medu kao igračku zato što je bio dobar pacijent. Jama, nemoj, molim te. Dobar pacijent, Meda, jaj, Meda. Eto, pobjeda. E, ljudi moji, sada kada smo bili doktorka Maša i kada smo išli u salon, mislim da je vreme i da igramo fudbal. Znači, sada... ode lopta, čekaj. Oh my god. Pa kako da ubacim u koš? Aha, evo. Evo, ubacim u koš. Evo, dva. Da, dva. O, nisam uradio. Evo, dva, dva, dva. Eto, četiri poena. Jej, dobro. Jau, što je ovo zabavno. Oh my god, kako je ovo zabavno. Oh my god. Eno ga Meda, čao Medo, eno Meda, došao Meda da mi zagorča fudbalski život. E, ljudi moji, sljedeća igrica će sigurno biti dobra, zato što je u pitanju Maša ide u svemir. Znači, Maša je ikonična. Ona je, ljudi moji, sve radila. Znači, kraljica Maša. Idemo u svemir. Evo, oh my god, evo vanzemaljci. Oh my god, vidite kako su ružni. Joj, Bože. Joj, evo nešto se dešava. Oh my god. Pašće im sigurno svemirski brod u zemlju, a? Jo, šta je sad? Jo, šta sam tremoran? Jo, Bože, šta je sad ovo? Jo, pa kako? Aha, ovako, okej. Ajde, beži. Moram da sklonim stvari s puta. Beži. Oh my god, da oni će sigurno da padu sada na zemlju i Maša će da ih upozna. Da, vidite, idu na zemlju. Oh my god. Evo, sad idemo kod Maše. Vidite, Maša se igra sa velikom džukjelom. Znači, veća je džukjela nego Maša. Znači, Mašo, pazi da te ne pojede. Pazi, nemoj da ga iritira. Šta sad trebam da radim? Aha, evo, ajde. Ajde, džukjelo, ajde. I joj, vidi. Izašla mi je 18 plus reklama. Žene 35 godina traže muškarce po Evropi. Takva reklama mi je izašla, ljudi moje. U igrici za desu. Znači, ja ne znam, Mašo, šta je ovo, pa kako je ovo promovisanje. Znači, igrica za decu, znači, sada neko dete instalira ovu igricu i vidi 18 plus reklamu i ne mogu da verujem, bukvalno ne mogu da verujem. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video, znači, ne mogu, zabole me dupe za Mašu i Medveda i njene glupave vanzemaljce, da Bog da te pojeli. Tako da, ljudi moji, eto, to bi bilo to, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, pišite mi u komentarima da li vi gledate Mašu i Medveda i da, to bi bilo to. Pozdrav!